Ćao svima! Mali update vezan za kanal i posebno vezan za video o Evangelionu. YouTube je jako striktan po pitanju copyrighta, naročito kada su mali kanali u pitanju kao što je naš. Zbog toga nam je jedan video o Evangelionu copystrajkovala lično studijska kuća Kara, to jest studijska kuća Hideki Annoa, tvorca Evangeliona. Pošto smo na kanalu imali još 3 videa o Evangelionu, da ne bi rizikovali još neki copy strajk i da nam ugase kanal, preostala 3 videa o Evi smo mi sami skinuli sa našeg kanala. Ti videoi o Evangelionu, kao i bilo koji drugi koji budu sporni, će biti uploadovani na BitChute. BitChute je alternativa YouTube-u, gde nisu toliko striktni po pitanju copyrighta. Ako vas zanima da pogledate naš serijal videa o Evi, morat ćete da odete na naš kanal na BitChute. Link je u opisu ovog videa. Ipak smo proveli dane praveći te videoe i želim da negde ostanu zabeležene naše misli i objašnjenja vezane za tako veliku anime. A verovatno ima i ljudi koji će hteti da pogledaju. Toliko od nas za sad. Ne zaboravite da podržite naš kanal tako što ćete da se subscribe-ujete i da nas zapratite na Instagramu. Vidimo se i na BitChute-u od sada. Matane!